Mi imamo gosta koga gledamo u pozorištu, na televiziji u našoj seriji Moja generacija Z tumači čuvenog razrednog starešinu, a upravo priprema i novi pozorišni projekat. Kao što smo najavljivali od početka, naš gost je glumac Slobodan Beštić. Slobodane, dobrodošli. Bolje vas našao. Kako je vaše odeljenje? Ovo je sad pred kraj školske godine. Jo, majko mila, ne pitajte me ništa. Sa tim razrednim starešinama i svim tim. Toliko sam srećen da su moja deca završila školu i da ne moram da se brinem više o tome. Aha. To je stvarno jedan rudarski posao. Mm-hmm. Mislim, pedagogija i u kući, a i boga mi u školi. Kako je to izgledalo? Pa to je bilo, da, to je bilo u seriji mnogo veselije nego što je to nego u životu. Da, nastavnicima stvarno kada uđu u razred. Mi smo jako lepo radili u suštini zato što je ekipa mladih ljudi i scenarijo je tako, da kažem, pogodan za improvizaciju što mi glumce jako volimo. I u tom smislu smo imali divnu atmosferu na snimanju, a ono o čemu se radi, recimo, to jesu neki, da kažemo, svakodnevni događaji koje ovu generaciju današnju zaokupljaju i te njihove dileme i problemi koje imaju i koje pokušavaju da reše. Nešto ima slično, mene bar to podsjeća na metlu bez drške, u smislu uzme se neka tema koja je pogodna za klince tog uzrasta i onda je obrađujemo na jedan lep, duhovit način. I na taj način ona bude malo i edukativna, ne samo zabavna. To vam je verovatno pomoglo i lično roditeljsko iskustvo. Pomenuli ste da su vaši izašli iz škole, ali je sveže, jel da? Da, da, sve je to sveže. Mislim, još su ono, završavaju sad fakultete. Da, nisu je već, da. Koleginica posebno. Da. Ne samo ćerka, nego i koleginica. Yes. Šta nam je potrebno za mapu izmišljene stvarnosti? A to je zapravo otvaranje scene radionica, koja je nova scena Narodnog pozorišta. Ona je već otvorena praktično sa dva čitanja. Imali smo dve večeri čitanja, znači to su javna čitanja drame, a ovo će biti predstava koja se igra 23. i 24. u radionici. I inspirisana je delom Ingmara Bergmana, koji je prošle godine bilo, čini mi se, 100 godina od njegovog rođenja. I ja se tu pojavljam kao autor, ne kao glumac. Moja je nekako inspiracija bila da pišem i pričam o čoveku koji je čitav svoj život proveo u pozorištu i na filmu i kroz umetnost, a na kraju dokazuje se i kao izvrstan pisac. Da izvučem iz toga nekakav njegov testament, ako tako mogu da kažem. U ovim, recimo, poslednjim romanima Bergman je opisuje sebe kako sedi i rezimira svoj život. Šta je to u njegovom životu? To su suštinski međuljudski odnosi u porodici, ovo o čemu pričamo, jeli? Odnosi roditelja i dece, odnosi muža i žene. I na taj način on postaje umetnik koji uzima elemente iz života i svoje biografije i potpuno izmišlja nove priče da bi ispričao ono što je suštinski njemu bitno, a to je nedostatak razumevanja. To je njegov testament po meni i ja mislim da ta naša predstava govori upravo o tome. Kako čovek može i treba da pokuša da razume prvo sebe, a onda drugog čoveka. Čini mi se da je to večna tema, ali veoma aktuelna i u našem društvu, a i u celom svetu nekako. Jeste, to je, mislim, u osnovi je to pitanje komunikacije, a jedan od romana se zove Najbolje namere i on kaže najbolje namere nisu dovoljne. Mi jedni druge na neki način i mučimo svojim najboljim namerama i ne vidimo šta čoveku treba, niti ga čujemo kako treba, nego vrtimo svoje filmove u glavi i na taj način zapravo se udaljujemo od onoga što je suština, a trebalo bi da bude suština nekad, ne volim tu reč, ali jeste ljubav, razumevanje i bliskost. Na sceni Raša Plavović, 50. jubilarni put izvedena je, ili tako? I vaša predstava Moje nagrade, kako ste obeležili taj jubilej? A, svečano, imali smo i tortu i cveće, i publika je to duvala u cvećice, jeste, bilo je to vrlo lepo. Ja, recimo, nisam očekivao da će ovakva vrsta teksta da traje tako dugo, jer je to monodrama na Raši Plavoviću, to nije uobičajno da se igra.
I tekst je s jedne strane zabavan, mislim, ne mogu da kažem da je on pretežak i preintelektualan, ali je pisac, vrlo, njegove rečenice su jako složene i teške su za praćenje. Međutim, to što se igra već 50 puta znači da je tema aktuelna. A aktuelna tema znači jedan kritički odnos prema državi i prema onome što je sistem dodele nagrada, vrednovanja ljudi, pa prvenstveno i odnosa čovjeka prema samom sebi i samo ironije u odnosu na svoje nagrade i svoje egoizme. I to ljudi prepoznaju. Tako da je predstava, ima svoju publiku i traje. Vrlo mi je drago da to traje na taj način. Kako je iz ugla autora predstave koja se sprema 23. i 4. je li teže biti ulozi glumca ili ulozi autora? Pa ovo je to sad sve nov teren. Da. Ovo je zahtevnije. Mislim, ja sam proveo godinu dana prvo iščitavajući sva Bergmanova dela, romane i tražeći neku priču, dramatizaciju, nešto što ću ja da izvučem. To je prva težak posao, je prvi oko toga. Onda rad sa glumcem također. Ja se bavim pedagogijom, međutim, drugačije na času, drugačije kad te glumac pita. Ono što ja volim da pitam uvek reditelja, da ga zbunim, to mene kad glumci pitaju, pa me zbune, ja se onda naljutim. Šta me sad to pita, šta mi radnja? Dakle, vrlo je težak ovaj rediteljsko-autorski posao. Ja uživam da glumim, zaista, i nekako osjećam da kroz glumu mogu da izrazim nešto što ne mogu u životu. Ali ovo je sasvim drugačiji rad, ovdje si nevidljiv i moraš da brineš o svemu i da vučeš nekako nevidljive neke konce, da daješ instrukcije ne samo glumcima, nego da praviš i atmosferu okolo. I na neki način je teže, mora da se mnogo bolje pripremi čovjek. I mora dobro da se komunicira sa svima i da se dobro razumete, da pomenemo ovu Bergmanovu temu nerazumevanja i izgovorenih i neizgovorenih reči, svega onoga što je u vazduhu. Da, ima jedna rečenica, izgovorene reči ne mogu da se povrate, to je vrlo teško. Ali, recimo, ti likovi uvijek kažu izvini, oprosti, ovo je bila greška što sam izgovorio. Ja mislim da je to prvi korak ka jednom normalnom životu i jednom psihičkom zdravlju, međuljudskom zdravlju i zdravlju u društvu. Jer mi to sve isto vidimo i u politici, nažalost. Vi kažete da izgovorena reč, tačnije citirali ste, ne može da se povrati i da se ponovi. Da li biste nešto ponovili, drugačije uradili od 1987. godine i vaše prve nagrade za mladog glumca u Sarajevu, je li tako, uloga Morica, Buđenje proleće? Da, Buđenje proleće, divna predstava i moja prva velika uloga. Pa da, radio bih možda nešto drugačije. Ja sam donosio neke impulsivne odluke nekoliko puta u životu, jer sam, ovan sam u horoskopu, vatren, jao, kad planem, znači mogu dugo da trpim. Tu smo. Trpim, ćutim, sav sam divan, svi misle, vidi on tako, eto, ko neki Buda, sedi, meditira, moli se. A ja u stvari iznutra ključem i onda u jednom trenutku kad puknem, to bude strašno. I tako sam nekoliko puta donao neke odluke, izgovorio neke reči koje nisu bile dobre i to bih menjao. Ali u osnovi, na one duge staze oko gledam, trudio sam se uvijek u životu da nekako budem blizak i sa samim sobom i da osjetim šta meni zapravo treba, šta me čini srećnim. Neka ti se učinim, varamo mi sebe kao, eto, meni treba to i to da bih bio srećan, ta uloga, ta nagrada i tako dalje. Ne, u suštini nekad nam treba nešto mnogo jednostavnije. I ako slediš to, onda je mnogo lakše donositi odluke posle kojih se nećeš kajati. Što kaže malo pre goste, Miša je razgovarao, kaže, volim ljude koji imaju veći osmeh od svojih problema. Osmeh veći od problema, to mi je da. Video sam tu rečenicu i zapamtio sam je. Moram da vas pitam, kako vam je u Narodnom pozorištu, jel su se stvari sad nekako... Jesu, evo, upravo. Relaksirale i ušto mirnije vode. Da mi otvaramo novu scenu. Znači, i ljudi iz baleta su dobili, što je jako velika vest i značajna za njih, konačno su dobili ugovora koji nisu imali za stalni angažman, što je bila decenijama jedna strašan problem u baletu, naročito zato što mladi ljudi igraju balet. Ne može neko posle 40. da igra ono što se igra u 18. i 20. Tako da je, stvari idu napred.
Ivana Vujić radi izuzetno rudarski posao, volim opet tu reč da upotrebim. Ona je obilazila sve kancelarije, upoznala sve zaposlene ljude, pročitala sve papire i počela da radi od temelja. Znači da se sistem te kuće vrati na zdrave noge. Otvaranje nove scene je u svakom slučaju za sve nas koji radimo tamo još jedna nova šansa da se mnogi glumci koji nisu se pojavili na sceni jednoj ili drugoj, da se pojave ovde. To je bilo slučaj i sa čitanjima ovih drama. Tako da u tom smislu ja osjećam da su se stvari stabilizovale i krenule da se rešavaju. Daleko od toga da gotovo sve. To će trajati godina, ali mora se početi od nečega. Da podsjetimo, dakle, 23. i 24. Da, za dva... scena radionica, Gundulić je Venac 50, sve scene, sve predstave se poklanjaju publici jer je otvaranje nove scene, tako da naravno karte mogu da se podignu na blagajni, one su besplatne, ali požurite, pošto ih već nema. Hvala mnogo što ste gledali za jutarnji program. Vidimo se. Hvala.